Hajde, prvo. Brate, što radi? Ovo je strašno. Pa eto, ništa. Uzmi malo, udahni. Nemoj sam da praviš taj glas, pusti. Eto. Uzmi još. Sad. Ma dajte, ljudi. Ajde, ne. Dobar si. Čekaj, mala. Mala, sviđaš mi se. Ja sam te... Ne, ovo nije. To ti se malo zgasi. Nemoj, projedeš malo, ajde ovo još. Nemoj malo što je ostalo, bre. A dobro, ne traje dugo. Jel može ovo? Ajde da probamo. Kobasica ti bude dublji glas. Ajde, Kariću. Ajde samo da im mali žućko kad on povileni. Kaži, Andrija. Ne, brate mi. Da, treba će vam drugi balon, ajde da to zaposle. Sećate kako je žario i palio Moby Dicki, sećate? Kako, ko se ne bi sećao. E, tu su večeras uživo Srđan, Moby Dick, koncert uskoro, popričat ćemo s tim. Veliki aplauz za njih, izvoli. Posle svega barem dobro znaš, prepoznaješ baš svaku moju laž. Ma daj, naša ljubav je ko stara maslina, skrivana od tuđih pogleda. Samo kad pomislim šta drugom prepuštam, pamet me napusti, zatrem poludim. Hej, tvoje usne su se mira, a miris tvoj kafa jutarnja. Ma daj, naša ljubav je ko stara maslina, skrivana od tuđih pogleda. Samo kad pomislim šta drugom prepuštam, pamet me napusti, zatrem poludim. Ljubav, moram sam na vetar što ti kosu dira. Ljubomoran sam na kišu što ti znoj sa lica skida. Ljubomoran sam ko pseto, znam da ne valja mi sve to. Šta ću takav sam? Ljubomoran sam na vetar što ti kosu dira. Ljubomoran sam na kišu što ti znoj sa lica skida. Ljubomoran sam ko pseto, znam da ne valja mi sve to. Šta ću takav sam, šta ću takav sam. U mojim venama radi se usmenama, u mojim snovima radi se umorama. Prilazim ženama sa raznim merama i nikad ne govorim o svojim problemima. Za svoju dosadu imam stalnu posadu, posadu broda ženskog roda. Kad dođe kataklizma moga organizma, ja okrenem se njima, to mi je vrlina. Hej, uvek kod istog slova krenem ja oda. Listam telefon sve do njenog imena. Nešto mi kaže tu da zastanem na tren. I svako jutro mislim evo sad je gotovo, a noć se spusti na grad i krene ponovo. Nešto se gadno pokvarilo u meni, pa me tako prokleto vuče ka toj ženi. Sa svoju dosadu imam stalnu posadu, posadu broda ženskog roda. Al' nema terapije i nema tog leka da izleči od nje bolestnog čoveka. Luda, ja luda, ma obriši taj broj. Nisam budala, još uvek isti. Tvoj stari bolid na pisti, mala moja. Od svih si bolja, ne slušaj druge šta kažu. Samo kleveću i lažu. Ring, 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 digi-digi-ding-ding. Ring, ring, ring. Ring, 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 digi-digi-ding-ding. Ring, ring, ring. Watch a girl, wine, wine, wine. And move, move, move. And move, move, move. Watch a girl, wine, wine, wine. And move, move, move. And move, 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 move.
pridružio bi se vama, molim te, izvinite me, momci. Nemaš problem. Nemoj da žuriš. A? Ja se izvinjam. Ništa, sam polako. Pa vidi, znaš kako, žurimo, evo sedi ti ovdje, ja obično sedim tu. Pa, ovo odlično zvuči. Koja ti je ovo ekipa, gdje se ove ljude skupio, šta je ovo? To je Moby Dick. To je Moby Dick. Pa da, ja sam samo deo toga. Ti si deo, a evo ove dve devojke. Ja sam Srđan, oni su Moby Dick. Oni su Moby Dick, a ove dve devojke. Oni su devojke, plave. Moby Dick. Plave devojke. Da, prateći vokala. Normalno. Kad ti praviš koncert? 19. april, Sava Centar. Definitivno, to je to. Definitivno. Učer smo popisali ugovor, moji producenti, mogu da kažem to? Naravno, naravno. Stefan Brown kao moj producent, nešto je firma, potpisali smo ugovor sa Sava Centrom i to je definitivno. Nismo znali dugo koji ćemo datum da uzmemo, zato što zbog nekih organizacija vezano za koncert i definitivno smo juče to rešili, tako da je to evo najavljeno kod tebe pribor. 19. april, definitivno Sava Centar. Šta je to, evo priča večeras 90. Kako se to sve vrti u krug? Eto, jedna od dobrih stvari 90. godina, Moby Dick, pesme su ostale, pa ti, bio si prepoznatljiv i tad, evo i sad. Reci mi šta je to, jesu se ljudi uželjeli toga ili ćeš ti da nastaviš nešto da šakaš? Istino ti kažem, ja par godina pokušam da smislim način kako da uradim to elegantno, a da ne bude onako napadno da bend kao takav i pesme koje su iz tog perioda, bez obzira što su 90. u pitanju vratim. Dakle, da se nešto ne ostane mnogo, mislim, meni je drago, naravno što ste vi osvrnuli na 90. kao fenomen, ali moja ideja nije uopšte da se osjećam na to, nego da radim dalje. Ovo je porodnički koncert, znači nije otpušteni koncert. Znači, pa ne moram da ti kažem nešto da bi ono kao objasnili stvar. Znači, to je porodnički koncert i ja nastavljam dalje radim, a 90. su za nama i ima lepih momenata, ima mnogo ružnih momenata. Sad kad smo gledali onaj prilog, ja sam stvarno bio zgrožen u par momenata. Znaš, one kante i ona čuda. Svi smo mi to prošli, mislim, naravno. Da. Recimo, evo, kroz Moby Dick su prošle zvanično dve pevačice, Ana i Aleksandra. Da. Koja ti je bila draža? Ja ne mogu to ti kažem, mogu da ti kažem u stvari ovako. Sa Anom sam sve započeo što sam započeo vezano za Moby Dick. Znači, dosta pesama smo radili zajedno, uradili dva ili tri Sava Centra, više ne znam. Radili smo oko 5 godina, iako postoje neke izjave da smo manje, ali ne, 5 godina smo radili. I stvarno, bio sam mnogo mlađi, znaš, i taj period je bio onako naivniji. I ja i dan danas jako, mislim, volim taj period svog života i rado se sećam rada sa Anom. Onda je jednostavno došlo do nekih razilaženja, ne poslovnih, znači, pazi, verovali ili ne, mi se nikad nismo svađali oko posla ništa, mi smo se privatno nešto posveđali, stari, nismo se razumeli, ajde da kažem, možda je blaži izraz. I onda je došla Aleksandra kao nešto što je za mene bio šok, znaš. Ali u tom trenutku je se stvarno očekivalo od mene kao tog jednog dela Moby Dicka, to jest frontmena grupe Moby Dick, da imam devojku pred sebi. Aleksandra je to uspela fenomenalno, ja sam se potpuno iznenadio kad sam vidio koliko ona pliva u tome. To je meni bilo potpuno fascinantno. Tako da ja Aleksandri zahvaljujem što je nastavila ono što je Ana počela, Ani zahvaljujem ono što je Ana počela, tako da ne mogu ti podelim to. Znači, dragi... 5 godina vamo, 5 godina tamo, 3 albuma vamo, 3 albuma, znaš, sve na pola nekako. Šta radiš sad? Čime se sad baviš? Pa sad se trenutno bavim pripremom koncerta, to traje, boga mi, par meseci unazad i godinu dana mi planiramo taj koncert. Moj menadžer i ja, Nešo, tako da sad smo uspeli da sklopimo sve kocke i da to uradimo. Tako da posljednjih par meseci se isključivo Moby Dickom bavim. A bavim se naravno svih ovih godina produkcijom. Muzikom, da, ti si se sklonio iza i... Sve to zvuči onako prozaično, pošto svi pričaju da su producenti muzički. Ja sam, eto, jedan skromni muzički producent koji je radio nekih samo 200 ploča, tako da ništa drugo. Samo 200 ploča? Odprilike. Mimo svojih, da. Gore, dole. Ne, pričam, znači i pre Moby Dicka, znači i to sam uračunao. Znači ono, period od 87. 86. 7. kao klinac, znači kad sam počeo, pa do sad ima sigurno 200 albuma gdje se pojavljam kao neki autor, neki koautor, neki ton majstor, nešto. Sad živiš porodično. Da, vrlo ponosno. Svaki ti čast na tome. Ja sam gledao neke fotografije tvoje koje si mi poslala. Mi gledamo dok ti ja pričam u prozor razne fotografije. Dete ti oduzima sad najveći deo vremena, tako? Da, puno energije, ali ja sam nekako onako kompletan, kako ti kažem. Ceo život znam da je nešto fali, sad sam shvatio šta mi je falilo. Taj moj klinac, očigledno i još par njih, daj Bože, zdravi. I planiraš još neko? Da, samo da ne govorim ženu, čekaj. Ona se tu, da. Da. Možda buni. Dobro, da li ćete se na koncertu... Ne buni se, nego da je nagovorim. Da li ćete se na koncertu pojaviti možda Ana, Aleksandra ili ćeš sve ovako raditi? Mnogo pipove teme, pričali smo privatno ti i ja. Ja ne kažem nešto pogrešno, ja sam Anu zvao stvarno. Rekao sam mi da je zovem ime publike jer sam ja dobio, znaš, ono poruke tipa jao, bilo lepo. Sad pazi, pošto je porodički koncert, a ne oprošteni koncert, onda sam mi rekao, pa ne znam ni koliko ima smisla da zovem bivše članice, ali ajde, ja ću to uraditi stvarno zbog publike. Ja sam Anu pitao, ona mi je rekla, ona mi je odgovorila nešto što meni uopšte nije uvredilo, ali ja ne mogu da kažem da ne bude da ja to nešto interpretiram loše. Tako da, kogod hoće da je pita od novina, nek nju pita direktno, da ona kaže da ja nešto ne izjavim što ne treba.
Aleksandra je rekla da bi jako volila da učestvuje u tome kao Aleksandar Perović, naravno. Ne kao Moby Dick, nego kao Aleksandar Perović koji je nekad pevala u grupi Moby Dick. Tako da će ona biti gost na koncertu, pored Cvije koji je klinac koji sada nešto to usponu. I meni se sviđa, ima taj neki moment tih nekih klubskih, taj neki zvuk klubski koji se meni negdje ono kao dojmi kao nešto logično u vezi sa Moby Dickom, tako da će on biti gost od ovih mlađih i to je to, to je ekipica koja će nastupati, naravno, biće band. Biće live kao što smo da, čuli da, sve da, to. Da, ceo band, malo kompleksnije nego sada, jer smo mi stvarno ono kao morali da se svedemo negde na neke pojmove televizije. Da, da, da. Ne, biće to odlično, ovo odlično zvučalo, meni mašu, mi dolazimo polako do kraja. Ok, koliko imaš kila, Srđane? 84, ali. Samo? Pa nemam više, šta ću. Brate, vidiš da sam stao, da sam maznuo od ovog Walter Brani Sarajevo. Da. Pa sam čao i to. Ček, te ovako ja, pošto sam se ugojio, moram priznati. Ja ali pazi, sutra... možda sam te slagao, možda imam 85. Ovo si me slagao kilo. A čekaj, ajde, stanem, bore, ti si više od mene za jednu sant. Pa dobro, ali brate, šta mislite koliko imam kila? Nemoj, ti baš preko 100, sačuvaj me Bože. A lepo ti to nosiš, stvarno. Lepo ja to nosim, hvala. Ali ti imaš veću masu, druže. Ja sam radio na definiciji. A što sam radio na masi, brate, ja sam ti od definiciji. Da, ja sam se... Da, sad ćemo da vidimo. Ja od sutra krećem u proces mršavljenja, koristit ću Herbafast kafu.